jedino mesto koje ima koncept, jedino mesto koje ima stav, jedino mesto koje potpuno dijametralno funkcioniše od svega što je u to vreme spadalo u pojam zabave ili te popularne kulture. Mislim da je to jedno mesto koje u nekom svom značaju za ovaj grad ima u 20. veku isto onoliki značaj koliki je recimo imala Skadarlija u 19. što ona više nije bitna. Pa znaš šta, mislim, akademija je mesto, ja ne znam da li postoji bolje mesto u ovom gradu, mislim. Ovo je mesto gde smo svi odrasli na neki način, gde će odrasti još mnogi generacije. Znaš kako, akademija ti je jedno autentično, jebi ga, jedno jedino mesto na svetu, takvog nema nigde, to je ono, mislim, raj na zemlji u obliku pakla. Smatram se ukratko vlasnikom jedne od svojih ostvarenih utopija. Ja znam akademiju, svaki njen deo. Sve sam u njoj radio što sam smeo. Sve to krenulo da puca, ne znam, 89. je po mom ličnom mišljenju bila zadnja dobra godina na akademiji. Mislim, posle mučenje, krajem 80. godina, mučenje, sva sila onih kretena koja je stajala na ulazu i koja nas je pokušavala maltretirati. Ono dete su ubili tamo ispred akademije, oni redari, mislim, to se mnogo menjalo. Na akademiji se stvar promenila onog trenutka kad je akademija počela da plaća one apsolventske ekskurzije, razumiješ, kad su ušli u lovu. Tu se promenila stvar. Pre toga to je bila idila. Počeli su dolaze tipovi koji su počeli da naređuju šta će tu da se nosi, šta će tu da se sluša. Muzika je bila očajna, stalno se puštala jedna te ista muzika. Prodali se, razumeš, šta, redari su tu vodili glavnu reč, redari puštali muziku. Kad ti redar pušta muziku, si naje sad. To je prvo postalo mesto onoga što se najčešće zove kreativna zabava, da bi na kraju maltene postao početkom 90-ih psihoterapeutsko stanište za većinu naglo puknutih života. Je nekada bio slovenski... Ekber, Allahu, Ekber, a Bismillahirrahmanirrahim. Ali ste mrtvi. Znaš, kad se zabava pretvori u mučenje, jebo zabavu. To je to. Mogu samo da kažem da je teško bilo sakriti gomilu govana ispod male čipkane lepeze. Pobit će nas sve. Akademija, je ko neka stara bakica, onako klaj gura kroz 90-te, neko vreme je bila na oživljavanju, ali ja se nadam da će to mesto uvek ostati ono što je bilo. Mislim, u principu mislim da i dan danas Akademija je zadržala tu neku atmosferu koju je imala, je sad neki drugi ljudi čine publiku Akademije, to zavisi od njih kako će oni atmosferu tamo da naprave, a Akademija je uvek tamo gde jeste. Reanimacije te akademije, ko zna kako će to da izgleda, ali to nije naš. Ja je znam, dok se je nisu ni pregrađivali i bilo kako drugačije unazgrađivali. Akademija će uvijek biti simbol Beograda i kult mesto, ali problem je što se ljudi menjaju, ljudi su sve više zatvaraju u sebe, sve više plaše da pokažu ko su. U zemlji u kojoj postoji samo jedan put i ako ti ne slediš taj jedan put, uglavnom za tebe nema mesta. Mi smo uvek morali da pravimo i svi dalje pravimo neke stravične kompromise sa životom koji živimo, a Akademija je bila ventil. Akademija je sa svim tim underground
tom atmosferom i svim tim što je izbijalo, mislim, ja mislim da još uvijek izbija iz onih zidova tamo naše vibracije koje smo poslušali pre nekih 10-15 godina. To je nešto što se ne može ponoviti. Mislim da taj spirit koji ona ima neće biti ni lako ni moguće promeniti, tamo su ostale mnoge senke koje i dalje rade. Ne, grozim se ono ako bude to sad nešto kako ne bi trebalo da bude, a bit će verovatno tako. Znaš, uvijek smo se zezali ono, kao da bi voleli da nas sahrane ispod šanka akademije. Tako da, šalu na stranu i pazi svoju stranu. Bravo, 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 bravo.